Ekipa Grand Newsa uvek je na mestu grandioznih zbivanja, te tako prisustvujemo pobedničkim veseljima, radosnim vestima, ali i svim ostalim aktualnim dešavanjima u životima poznatih. I ovoga puta prikazujemo vam kako izgleda svakodnevnica u životu naših zvezda. Dobrodošli u Grand News. Ja nemam pojma, ja sam juče vratio s prvenstva, znači ja stvarno ne znam, još ne znam šta je aktualno, šta će biti. Nismo uspeli lepo da se vidimo, znači. Biti privlačan u 20. godinama nije toliko teško, ali ostati lep i kada biološki postaneš baka, to je privilegija koju imaju samo pojedinci. Ne znam, kad im vidim ta lica i izaberi mene, ne znam, duša mi se pocepa. Imala sam tri maskice da izaberem, ne znam ni šta bih rekla, baš rekla sam nemojte me više zvati za ovakve stvari, stvarno, nisam ja za ovo. Zadesilo se baš da mi je za rođendansku noć da je bilo finale i pa kako se može navijeti za Srbiju, srcem samo. Vaterpolo reprezentacija Srbije dočekana je na balkonu Skupštine grada u Beogradu, ispod kojeg je dvostruke uzastopne šampione Evrope pozdravilo nekoliko hiljada navijača. Kakvi su dalji planovi naših delfina i kome su posvetili medalju, otkrio nam je Nikola Rađan. Dobrodošli šampioni, da s vama nazdravim, još rođen dana sto, uz vas da proslavim, ma hajde živjeli! Nekoliko hiljada ljudi okupilo se ispred Skupštine Beograda kako bi pozdravili naše zlatne delfine, vaterpolo reprezentaciju Srbije koja je dvostruki uzastopni šampion Evrope. Vaterpolisti su bili i više nego uzbuđeni, a medalja im je dala podstrek za dalje pobede. Druga titula za mene, druga zlata medalja, druga uzastopno, presjećam se, ne znam šta da kažem, evo meni je drago što su ljudi došli ovde da zajedno proslavimo ovde na platovu gradske skupštine. Osjećaj je neopisiv, odbraniti titulu prvaka Evrope nije mala stvar. Evo, stvarno uživamo u ovim danima slavlja, što se kaže, i presrećan sam, iskreno da vam kažem. Ono što svakom sportistu daje jedan veliki motiv je ova terasa, eto, takav ima značaj. Za muzički deo programa bili su zaduženi Ana Kokić i Saša Kovačević, koji nam je priznao da je u pobedničkoj noći imao više razloga za slavlje. Zadesilo se baš da mi je za rođendansku noć da je bilo finale i pa kako se može navijeti za Srbiju, srcem samo. Ja uvek imam tu neku, da kažem, pozitivnu tremu i tu taj neki adrenalin kad su ovakve manifestacije u pitanju i nije mi prvi put, tako da nekako sam već osjetio tu čar i danas mi je onako posebno bilo zadovoljstvo i čast što sam tu. Na finalnoj utakmici Nikolu je bodrila supruga Ana Kokić, kao i svaki put kada su odneli pobedu, da nas je zanimalo ima li tu neke simbolike. Da jeste, evo, stvarno, poslednje vreme gde god je dolazila, mi smo uzimili zlatne medalje. Pa ja ne bih to ništa menjao, nek se nastavi ta tradicija. Nikola nam je poverio i utiske sa finalne utakmice sa Mađarskom, kao i kome su posvetili zlatnu medalju. Težak turnir od početka samog do kraja. Imali smo tešku grupu gde smo imali i jedan poraz i jedan nerešen rezultat. Ušli smo u knockout fazu sa drugog mesta. Nismo hteli da se ponovi prošle godine kada smo završili na neslavnom sedmom mestu. Uspeli smo Grke da dobijemo, ušli u polufinale. Sećate se svi dobro utakmice, kakva je bila teška s Crnom Gorom. Gubili smo -4. Mi smo imali veliku veru između nas. Verovali smo da možemo da se da vratimo i to smo uspeli na kraju. Dobiti Mađarsku 5 razlike u finalu, ja mislim da ne može niko na svetu. Eto, mi smo uspeli i ja bih se zahvalio momcima. Medalju ću sigurno pokloniti ćerkicama. Nakon kratkog letnjeg predaha, Nikola i Jana sa čerkicama sele se u Grčku zbog Nikolinog poslovnog angažmana u narednoj sezoni, te nas je zanimalo kako će Ana održavati kontakt sa ovdašnjom publikom. Selimo se za Grčku, porodično svi, i tamo ćemo živjeti narednih godinu dana. Ja sam potpisao ugovor sa Olimpijakosom iz Atine i svoju klubsku karijeru ću tamo nastaviti. Organizovali smo se tako da njen posao ne trpi, da ne fali. Mislim da
da će ono dane sasvim korektno ispunjavati svoje obaveze. Iako je odlučno upućen u novu boju kose svoje drage i dopada mu se, Nikola nam je poverio da ne zna detalje u vezi Aninih novih pesama, koje bi uskoro trebalo da ugledaju svetlost dana. Ja nemam pojma, ja sam juče vratio s prvenstva, znači ja stvarno ne znam, još ne znam šta je aktualno, šta će biti. Mi smo li namerili lepo da se vidimo, znači. Ne znamo da li je to prava istina ili se Anini planovi drže u tajnovitosti, ali uskoro će sve izaći na videlo. U narednim minutima predstavit ćemo vam naše najpoznatije estradne bake koje imaju duha, snage i vremena da se uspešno bave kako svojim unucima, tako i poslovnim obavezama i karijerama. Iako za većinu ovih poznatih dama nikada ne biste mogli da pretpostavite da mogu imati već odrasle unuke, jer njihove efektne pojave i izvajana tela to nikako ne potvrđuju. Činjenica je da one već duže vreme uživaju u novim životnim ulogama. Mladolike, zategnute i u top formi, naše poznate bake ostavljaju utisak da su u jeku mladosti, a evo i grandiozne top liste najprivlačnijih baka sa naše estrade. Nakon rođenja preslatke bliznakinja Aleksandre i Nede, pevačica Neda Ukradin odnedavno je još bogatija i to za unuka Dušana, na kojeg je i sada usmerena celokupna pažnja porodice. Neda ponosno ističe da je maleni unuk pokupio sve najlepše i da podseća na njenog oca, ali da za sada u kući glavnu reč vode bliznakinje. I pored velike predanosti profesiji, Ana Bekuta potpuno je posvećena Sonji i Branku i ne propušta ni jedan bitan trenutak u njihovom odrastanju. Iako se mnogi čude kad saznaju koliko su njeni unuci, Ani to ne smeta i ističe da je srećna zbog toga što je sina rodila sa 17 godina, jer je davno shvatila da rano materinstvo ima ogromne prednosti. Ana je sada u punoj snazi i može unuke da vodi gde god požele. Snežana Đurišić ponosna je baka četvoro unučadi, koja su nasledila pevačicin muzički gen. Unuka Teodora pohađa muzičku školu i svira flautu. Njen rođeni brat takođe je muzikalan, a posjeduje i očigledno dar za ples, kao i deca Snežaninog sina Miloš i Lana. Da li će unuci profesionalno krenuti bakinim stopama, vreme će pokazati. Mirišeš na nju. Zlata Petrović je po mišljenju mnogih savršena žena. Sitna, izvajanih oblina i koketna, ona je bila i ostala san mnogih muškaraca. A ona ponosno ističe da snaji nije dozvolila da ode iz njene kuće nekoliko meseci nakon rođenja prvog deteta. Lepo proveću se noćas. Unuci su uneli veliku radost i u život Dragice Radoslavljević-Cakane, koja je trostruka baka. Iako Dunja, Uroš i Mirka trenutno žive u Rumuniji, Cakana se ne libi da im ode u posetu svaki put kada joj obaveze dozvole, jer teško podnosi razdvojenost od najmilijih. Goca Lazarević je još jedna u nizu estradnih super baka. Pevačica ističe da je osjećaj kada se igra sa unučićima neopisiv i da su joj oni najveći motiv i sreća. Iako je ove godine napunila 60 godina, Goca na sjajnoj formi može da zahvali kako genetici, tako i unučićima koji joj ne dopuštaju da miruje. Poznata dizajnerka Verica Rakočević ima unuke Luku, Mateju i Simeona, a izgleda savršeno. Iako njena čerka Jelena Karić važi za jednu od najlepših žena sa javne scene, Verica slobodno može da joj stane na crtu. Verica za sebe ističe da nije klasična baka, koja je od rođenja stalno sa unucima, već poštuje izreku da su babe za malu decu, one bi ih i rađale. Trenutno ubedljivo najmlađa baka na estradi je Slađa Delibašić, koju je čerka Silvija nedavno podarila unuku Tiju. Popularna denserka ponosno priča o svojoj mezimici. Ističe da bi uskoro volela da dobije i unučića i svaki slobodan trenutak koristi kako bi se igrala sa Tijom, toliko da je čerka često opomene da se ponaša kao da je to njeno dete. Biti privlačan u 20. godinama nije toliko teško, ali ostati lep i kada biološki postaneš baka, to je privilegija koju imaju samo pojedinci. Ove dame sa javne scene su na vreme razmišljale o svojim potomcima. S obzirom na to da su veoma mlade postale bake, sada zasluženo uživaju u svojim ulogama super baka.
Ninu Janković zatekli smo na jednom dečijem maskimbalu gde je imala ni malo lak zadatak da izabere najzanimljiviju masku. Kako se mlada glumica snašla u ulozi žirija i kako su izgledali njeni kostimi kada je bila mala, saznaćete u narednim minutima. Iako obožava decu, Nina Janković uopšte nije uživala u ulozi žirija na dečijem maskembalu, gde je imala zadatak da izabere najbolje maske. Ne znam, kad im vidim ta lica i izaberi mene, ne znam, duša mi se pocepa. Imala sam tri maskice da izaberem, ne znam ni šta bih rekla, baš rekla sam nemojte me više zvati za ovakve stvari, stvarno, nisam ja za ovo. Pitali smo mladu glumicu. Kojim kriterijumima se vodila kada je odlučivala o pobedničkim maskama? Pa da vidim kao eto i da su se malo više možda potrudili i da su mlađi. Ne znam, njima je možda eto draže nego stariji. Ovo je bila idealna prilika da se Nina prisjeti detinjstva i u kakvim kostimima je i sama učestvovala na sličnim manifestacijama. Mama mi je šila uvek zabavne maske. Jednom sam bila Bubamara i to je stvarno, to mi možda eto moja najlepša maska. Baš sam bila prava Bubamara. Nije mi nikada to nešto sad kao ta pobeda. Meni je uvek bilo zabavnije da ja tu učestvujem i pripreme za to. A kad dođe to, ja sam uvek možda i bila onako malo po strani. Da te volim malo je reći, ti si moj par pod zvezdama. Pre nekoliko meseci Nina je svom dugogodišnjem dečku Mateji izgovorila sudbonosno da, te nas je zanimalo koliko im se odnos od tada izmenio. Već živimo dugo zajedno i zabavljamo se dugo, tako da ništa se nije promenilo, sve je po starom. Pitali smo je da li su počela zapitkivanje okoline o tome kada će doći prinova. Verovatno znaju otprilike i da Mateja i ja volimo decu i da planiramo to tako da nas sad ne opterećuju time. Možda ako baš budemo čekali 5, 6, 7 godina pa će onda biti ta pitanja, ali za sada ne, još uvek i znaju svi da trenutno radim i da imam te projekte da završim, pa vidjet ćemo onda. Lepa glumica trenutno je vrlo zauzeta celodnevnim snimanjem novih projekata koji će uskoro biti prezentovani publici. Snimam treću sezonu serije Jagodići i uživam stvarno na snimanju. Divno mi je, divna ekipa, nije nam naporno iako snimamo oko 12 sati. Čekam sada da počne snimanje serije i filma, bit ćemo prvaci sveta u režiji Darka Bajića. Tu igram košarkašicu Ljubicu Otašević. Budući da ima samo dva dana nedeljno slobodno, o odmoru na nekoj egzotičnoj destinaciji ni ne sanja. Najverovatnije ću i sa suprugom da odem u Banju Koviljaču na neke masaže. Nadamo se da će Nini pomenute masaže prijati, te da će napuniti baterije za dalje radne pobede. Nadamo se da ste uživali i u ovom izdanju Grand Newsa i da jedva čekate nove poslastice iz života poznatih. Budite sa nama i sutra jer smo tu da bismo ispunili sva vaša očekivanja. Grandiozni pozdrav!